pored profesora, pored novinara, možemo nešto da čujemo i od samih advokata, što nije svakidašnjica nekom ko studira na medijskim studijama. Mislim da su te informacije jako značajne i mislim da je jako značajno zapravo pre nego što se ikad neko upusti u izveštavanje sa lica mesta kao što je sudnica, da čuje da ode na lice mesta, ali ne u ne konkretno u toj funkciji, da čuje kako to izgleda, da vidi kako to izgleda, da stekne neki osjećaj i mislim da to važi i za druge stvari, ne samo za suđenja. Tako da mislim da je jako važno i mislim da jako pomaže svim kolegama koji će se baviti posle temama koje su dosta osjetljive kao što je ovo. Verujem da jako mnogo novinara koji rade u tabloidima jesu svesni apsolutno toga da krše kodeks. S druge strane, ja ipak računam na to ili se makar nadam da mnogi od tih grešaka polaze iz neznanja. Zato što i dalje mislim da je to bolja opcija nego da neko svesno tako ugrožava ljude o kojima izveštava i da na taj način krši kodeks zato što to zaista, mislim, prikazuje to ukoliko je lošem stanju medijske scene u Srbiji.